Čačiću još jedan videoklip sa bratom, Dabrinom. Ljudi moji, desio se prvi večiti derbi između Crvene zvezde i Partizana unutar e-sporta, tačnije unutar IBL Balkan e-sport ligi, tako da, s obzirom da brat ne igra, mislim da je jako dobro i da bi bilo jako poželjno da odradimo review ovog gima, s obzirom da je gim bio jako, jako dobar, jako zanimljiv, ako niste gledali, propustili ste ozbiljan show, ali imate priliku da vidite sa mnom game, tako da neću mnogo da dužim, game je bio mnogo uzbudljiv i iskreno, niko nije očekivao sve to šta će se desiti, tako da neću vam mnogo dužiti, hajmo mi odmah u game i da pričamo o tome šta se to zapravo desilo. S jedne strane Chopstick, sa druge strane Kola, treneri, malo ćemo da diskutujemo draft. Mislim da ovaj moment koji sam pauzirao ovdje je jako bitan prokomentarisati s obzirom da ekipa Partizana je uspjela da dobije Senu Vukonga Nautilusa i lokali su Serafin. U ovom momentu oni već imaju pre-brutalan scaling. Sena Serafin scala previše jako. Dok sa druge strane Crvena zvezda hoće također da se scala novom Ezreal-u. Ovaj hacker im bi trebalo kao da probe nešto rari da radi. Ali opet bit će jako, jako teško i on bi nekako volao neki polu scaling. Tako da je jako bitna ova rotacija sada od Crvene zvezde koja se odlučila da ide neka. Hunt je kao jedan od najboljih eko igrača, to mu je najbolji signature pick. Što mi je okej, sviđa mi se da proba eko hackerim da pravi tu razliku kroz game i da možda eventualno igraju za bot. Ali mi se nikako ne sviđa ovaj Rakan pick. Razlog tome je zato što mislim da ekipa Crvene zvezde ovdje nema damage-a. Protiv Sene, Serafin, Vukonga i Nautilusa koji generalno imaju solidan early game, mislim solidan early game, imaju solidan e-skilling. Jaki su ok early game, imate i last pick za patkicu, neko mi se čini sa tim Rakanom da jednostavno ovaj tim nema damage-a. Oni niti early game mogu da abuzuju previše bot lane, a kasnije team fightima bi trebalo da budu hard outscalovani od strane ekipe Partizana. Odlučili su se za ovog Rakana, ja bi radije mnogo volio da sam video Karmu i Ezreala na bot lane-u da probaju da hard punishaju Senu i Nautilusa. I da eko hackerim probaju da dajvaju botlane i naprave razliku kroz botlane i da dobiju kroz mid game ovaj game. S obzirom da gube skilling definitivno. Ali dobro, oni su se odlučili za Rakana na Tasersu, s obzirom da Tasers igra Rakana poprilično puno. Kažem, meni se lično ne sviđa, mislim da draft Crvene zvezde uopšte nije optimizovan protiv ekipe Partizanu. Sa druge strane, Partizan ima Milicu na supporti piku once again. Iako je možda najbolje za team comp, ja bi Milicu volao uvijek da vidim na carry pickovima, na herojima na kojima može da ima impact, na herojima koji može da nosi. Last pick Renekton, Kantero je generalno, kažem, early game protivničke ekipe, a opet outscaleju ih u late game-u definitivno, tako da hajmo mi u game bez da mnogo dužimo. Videli smo da su se, da je ekipa Partizana odlučila da pošalje Renekton na mid, ću ja to da premotam lepo. Odlučila da pošalje Renekton na mid, a Serafin dode top, što je skroz ok, Serafin proti Karme će samo se skila for free. Mogu da spustim svoju kamericu malo da bi mogli da vidite sve. Serafin proti Karme, free skilling za Karmu. Sa druge strane Renekton bi trebalo hard da paniša Eka, ima Ignite. I botlane bi trebalo da bude fajn. Sad, ovaj game, šta je win condition za obe ekipe? Win condition za ekipu, kako se zove Partizana, je samo da ništa ne rade. Bukvalno, Partizan po meni ima toliko bolji draft, da u moment kad oni dođu do dva itema, oni su dobili game. Što se tiče ekipe, kako se zove Crvene zvezde, njihov win condition po meni jeste da probaju da enable Eka, da ga otvore i da ovaj Rakan napravi dosta rotacija, uzmu Heralda zmaje i da probaju da stakuju zmajeve. Znači ja mislim ako ovaj game ode preko 25-30 minuta, da Partizan ne postoji scenariju u kome gube ovaj game. Tako da hajde vidimo kako se i šta se dešava. Oba tima petaju ka botu što je skroz okej. Renekton bi trebalo da ima full control. Opa, ujujujujujuj. Batana se malo izgubio s ovim prvim hukom, ali dobro, dešava se, dešava se. Oba džanglera čista ka botu, Velja radi 3 kampa dok Hacker im radi full clear. Volio bi da vidim patkicu da je Harshavovo 2 wave-a i boostio bounce back. Generalno mi se ne sviđa ovaj lane statement, zato što igraš Miliju Mili, igraš Renektona.
možeš da uzmeš i da pustiš junglere da markice farmaju i da bounce backaš wave ovaj, i da ga držiš ovde. On nije bounce back u ovaj wave kao što vidite i ovaj wave i dalje puša. Ok, da krašuješ i 3, ali mislim da neće krašovati 3 s obzirom da dolazi Taser sveć na rotaciji pre nego što on krašova 2 wave-a. Mislim da nije bilo potrebe raditi 3 wave-a. Ovaj, 2 wave-a je sasvim dovoljno i ovde treba Patkica da izgubi flash. Međutim, Tesis je prerano bacio magiju. Ovdje Patkica definitivno treba da ostane bez flasha. Dosta velika greška Patkica, s obzirom da ovo sada njega dosta košta. Vidimo botlane. Da, i ono što sam prokomentario su isto, Ezreal je jako dobar pik u Nautilusa. S obzirom i da pogodiš hook, ti možda skočiš se. Iako je Nautilus jako jak heroj, ovaj, treba znati. Ništa, u suštini sad game se nastavlja isto. Vukong čisti, Hekarim čisti, uradio je full clear. Top lane će samo da bude farm Fiesta. I ja bih, kažem, mnogo volio da vidim bounce back na midu. Ali ovaj lane statement, gde je Patkica već izgubio HP, gde nijednom nije bounce backovo, ovo je bukvalno savršena pozicija za Hunta sve vreme, jer nije dva wave-a bounce backovo. Da je bounce backovo dva wave-a, sve vreme može da igra oko ove strane, sve vreme ima kill pressure na njemu, ono, e basic dubrve, one shot ga sa ovaj, kako se zove, sa Renatonom, još ima ignite za kill pressure, ali eto, pokušali su napraviti neke preve, meni generalno se to, kažem, nije svidelo, evo ga i ovaj play na Huntu, gde Skuda dolazi i dobija prvi kill. Velika greška, ako vi mene pitate, baš velika greška. Ovo je onaj moment gde ovaj game postaje winnable za Crvenu zvezdu, zato što Crvena zvezda nije mogla napravi play, mogla da counter playuje. Znači, Echo i Hecarim teško mogu napravi play na Renektonu, ali zato mogu da napravi counter play koji su uradili jer je Partizan dva puta već došao u lošu poziciju zbog Patkice. Ovaj, i mogli su da urade šta su radili. Sada sa 2 kila na Hekarimu, Hekarim je skroz enablovan da može da se kreći, radi šta hoće, jer će biti dosta jače od Wukonga. Tako da, loš početak iskreno za Partizan, izgubili su i taj prešar koji su imali na samom Renektonu, jer game je zapravo sad otvoren, jer Hekarim može nastaviti da power farma, dođe do 6. levela. I dalje sam... Sam lane mi se ne sviđa kako Patkica, ali dobro kažem, opet nije, verovatno nije, ovaj, kako se zove, igrao toliko mid, drugačije, top drugačije na midu, ali da. Ništa, van toga sad treba samo da se farma, top lane, dobro, karma malo obio za miličicu. Jedna stvar isto u ovom gameu, kao što sam rekao, iako mislim da Partizan ima mnogo bolji draft, ne sviđa mi se to što Milica ne igra carry heroja, ne sviđa mi se što Milica nije the main one. Mislim da je definitivno jedan od najboljih srpskih igrača. Mislim da bi mogao mnogo više uradi da kad bi igrao ako carry pikove. Iako kažem, ovaj draft je pobjednički draft i predobar je draft iskreno Partizana. Ne sviđa mi se jelite to što Milica ne igra carry heroje, ali kažem, verujem da i on bio fazon, daj mi Serafin ovde, free win je, zato što jeste Serafin free win. Moment gde oni imaju Hekari, Mezra, Karmu, Serafin je bukvalno free win. Ništa, dalje, posle toga, mislim, ovaj game i dalje, ako vi mene pitate, ono, 1-1 u rukama Partizana, samo ne trebaju da forsaju. Jeste da je Zvezda uzela prvog zmaja, jeste da će Zvezda forsovati verovatno i Heralda na 6. levelu. Zapravo ovde Partizan se swapuo za Heralda, dobro, to je okej. Izgubit će koji plate na botlinu. Uzeli su Heralda. Meni je ovo skroz okej. Samo trebaju da farmiju. Problem je ovaj moment gde Hekarim uzeo 2 kila i gde on sad čisti džungle u brzinu svetlosti, imaće Trinity ult jako brzo. Znači, jedini moment je da što je Skude prejak i morate da ga izbjegavate. Ali opet da si igrao ko Renekton je isto skroz okej. Ništa, ovde ništa se nije dešavalo i evo akcija na botlinu. Ne znam da li je Jave i Mihaj da li su znali da su se ovi backovali. Su mislili da su se backovali.
Ouais, prej, iskreno, te so se izkuda. Baš re prej. Malo su gridovali ovde za još jedan kill. Mislim, ja bi gredo, isto bi uradio. Patkica na rotaci stiže da trade 2 za 2 na kraju, te si i baci urt. Mogu samo da ne baci urt, ali opet nije tu ništa strašno. 2 za 2, opet lepa rotacija patkice. Milica automatski dolazi da pick up on midwave. To je isto bilo jako, jako lepo od njega. Ali da. Replay od Crvene zvezde. Crvena zvezda želi ovo. Znači, Crvena zvezda želi što više akcije, što više prevar game. To je njihov moment da šajnuju. Ako Eko dođe do para itema, da može da šota, da pravi prevar game, to je njihov in condition. Znači, mid game je njihov in condition. Rotacija nakon kila, probali su da ubiju ovde Zespezu. Zespez je preživao ludilo i Hekar im je stigao skude once again. Bapeta. Iskreno, Skude je ovaj game igrao, ljudi, predobro. Znači, Skude je Martene bio ono glavni lik i glavni zaslušni faktor zašto je Zvezda igrao jako, jako dobro ovaj game. A još jednom, iako oni idu na patkicu, iako se dešavaju prejevi, ovde patkica malo Aleksandrov, opet, Renekton je takav heroj, ne umire. Koliko god je Skude 4-1, Renekton neće primiti damage. A pazite, Renekton igra botrk. I oni smo bacili 2 urta, 4 auto, TKQ, Trinity, sve i opet ne rade damage. Velja baca Herarda na botu. Generalno mi se ne sviđa ovo forasanje. Mislim da je okej samo da puste da udari. Mislim, nije toliko loš play. Kada gledam, ali opet mi se ne sviđa. Nautilus je išao da pokupi mid farm. Vidite da se Karma tipi, Ezreal nije tu, okej. Znači, vi nemate Naut, oni nemaju Ezreala. Jeste Kura low, jeste Renekton prvi. Hekar im tek stiže. Eko je već ušetao. Mislim, ovo je kinda right play, ali opet... Vraćamo se u onaj moment gde nema potrebe za ovim. Mislim da time što su udarili kuru je bilo sasvim dovoljno. Zato što, ko je poenta? Crvena zvezda želi da se bije mid game, želi da se bije early game. To je jedini način da oni dobiju game. Ako ovaj game dođe do momenta da oba tima imaju dva itema, da svi igrači i partizani imaju dva itema, oni ne gube game. Tako da, ovo je još jedna velika greška. Mogu samo pustiti Herala da udari, oni rotiraju da se backaju i da uzmu reset. Čak i da im daju zmaja, opet imaju još 10 do 11 minuta free skillovanja da Vukong dođe do drugog itema i Serafin dođe do dva itema. Jer ja mislim da moment kada oni dobiju dva itema, da oni ne mogu da izgube ovaj game. Ovo svako lep fight, Crvene zvezde, lep punish. Još jedan fight na top lane-u. Da, previše solo queue prejeva. Baš previše solo queue prejeva. Previše overextendovanja, previše... Da, ovo je bio ceo hero fight koji sam ja preskočio, najjače sam ja. Znači, izgubili su fight i opet forsuju da step upaju za fight. Tejsa si ovde mogao bolje da engage-a. Ovdje je Tejsas bolje engage-ovo, da su malo više bili strpljivi, Partizan bi ovdje izgubio game. Stvarno mi nije jasno zašto Partizan force ove sve fightove. Zašto i dalje nemaju item na Serafin, a outscaleju ih jako. Baš ih jako outscaleju. I to nije kao da Zvezda force njih, nego oni forceju Zvezdu. Uzeli su Herarda na kraju i došli su Liz Force i Mid Kuru. Či još jedan force od strane Partizana. Či Partizan je taj tim koji abnormalno forceuje te fajtove, iako oni outscaleju.
Mislim da ovaj moment je kao okej, okay, jer kao možda možeš da otvoriš mid, da uzmeš tog Drake-a, jedan Drake da ga uzmeš, da ga delayuješ samo do 30. minuta je kao okej. Okay. Ali mi se opet nikako ne sviđa to abnormalno forsanje. Mislim, oni kad su grbisani ovako kao pet, pogotovo kad imaju dva itema, ovo je GG. Ne možeš da se biješ protiv ovoga. I kao, dobro je što su to uradili, ali opet, mislim, ovaj fight je bio jako dobar za njih. To je moment koji sam rekao, hackerim neće moći ništa da radi i oni kad su grupisani S5, sa dva itema oni dobijaju ovaj game, ne postoji scenariju da ga gube. Draft wise im je generalno mnogo, mnogo jači. Ovi fight što su dobili, gdje su našli ova dva pika, uzeli zmaja, ovaj moment sada, samo čekate dva itema. Neko je uspio da uzme kulicu. Ja sad lično ne bi forsao nijedan fight narednih 5 minuta. Či ako nema fajta 5 minuta se uzme drugi item, ali opet oni idu agresivno na S5, traže pick, traže fight, traže akciju. Mnogo su wave-ova propustili isto, znači CS generalno, na botaninu non stop su S5. Gord uopšte nije razlika, ovih 1000 gorda ništa ne znače. Ne znam da li su kao hteli da se biju pre nego što Ezreal dobije Muramanu, da li im je to bila ideja. A Reku će da ide da split puša sve vreme. Mali problemčić jeste to što je Eko jak i što Renekton nema TP, pa Eko gleda da split puša i uzeo tira 2 kuru isto. Ali eto, ta cela rotacija, oni su S5. Eko otišao na bot lane i samo uzeo kuru for free. Jako diskutabilan game iskreno Partizana, moram priznati, s obzirom da mislim da imaju mnogo, mnogo da vežbaju, mnogo da se improvaju. Ovo je generalno, ja mislim, problem u pogledu na game kako žele da ga igraju. Eko sa dva itema i Nashorom u ovom momentu udara kao tata i može da split puša jako. Ali da, jako zanimljivo. No, nije se desio ni jedan fight vjerojatno do zmaja ovdje. Ne sjećam se, iako sam gledao game, zaboravio sam sve kako se desilo. Mada čak i pustiti ovog zmaja nije graška, iskreno kažem, sad čekati drugi item na Serafin. Drugi item na Wukongu. Jes da gube kao 2000 gorda, ali opet ako dobiješ dva itema na Wukongu i na Serafin i na Seni, mislim da si baš prejak. Da. Ne sviđa mi se pozicija nikako. Moraju Wukong i Renekton da budu tu, ako će fight taj. Mora Wukong da bude prvi. Zato kažem i mora da budu dva itema. Pogledajte hackeri moj itema. Hackeri mi na 3 itema. Spirit Visage, Frozen Heart, Ninja Tab i Trinity. Neće umreti od Nautilus brsta, iako Nautilus huka njega. Wukongu treba da ima ovaj, kako se zove, Death Dance, a ovo je sve, ono, snowball efekt od onog first brada, tako je ono prva dva kira koje je uzo Hecarim, pa imao ribaj, pa je mogo brzo da farma, da se skira abnormalno, da čisti džungu 10 puta brže od Wukonga, a da oni ne mogu da force u early game. Čak što više, Wukong u ovom momentu ni ne može da step upa, mora da bude to Renekton. A grbisan je Mihaje i Milice mi se nikako ne sviđa. I Hunt je samo whop. One shot na Seni. To je način kako oni dobiju fight, tako što Hunt one shota Senu. Mislim i ovaj moment gdje su kao traderi na kraju 1 za 1 je bio okej, samo nisu trebali da može da idu dalje. Ali Skude tata. Još je izbejtovo taj hook. Skude baš tata. Evo, ovaj moment je moment gdje postaje game jako težak za Partizan. Samo nisu smeli da izgube Barona dok ne dođu do dva itema na svima. Znači, dok Wukong nema dva itema, dok Sena nema dva itema. Ja bi čak što više ljudi pustio ovog zmaja. Če da su pustili zmaja, da su samo držali mid, uzeli kontrolu, sve sačekali dva itema. Ja mislim da, mislim mogu i dalje da izgube fight, imaš Rakan, Hecarim koji će zajedno skoče Karma, Mantra i
Ako Ek uspe da doskoči na scenu kao što je uspeo, šotovaći je bez obzira da li imala dva itema ili ne. Mislim, dok god Rekan može da uradi ovo, a da scena bude uhvaćena, da je Eko dovoljno blizu da doskoči, teško će i Velja i Patkica da spasu ovu scenu, znate. Ali opet, pakao game. Mislim, najjače izgubili su i oni su opet došli da se biju. A ne mogu da fokusuju ovo hekarima. Što neću, sad što više gledam, ja ne znam da li on, mada u 8000 gore da razlike. Iskreno, razmišljam se sad, skude tata, razmišljam se sad da je equal game, mada da, ali ja mislim da ne bi ovi imali damage-o. Razmišljam ko bi ubijao hekarima u equal game, ali hekarim nikad ne bi trebalo da bude ovoliko jako u equal game-u zapravo. Ali da, po igri Zvezda definitivno zaslužila win, mnogo, mnogo bolji performance, mnogo bolje rotacije. Tek nisu bolje rotacije, mnogo dobri paniši na greške Partizana. Partizan je bio taj koji force, oni su bili tu da isprati, da uhvate dobre fajtove. Hunt i Skude definitivno jako dobar gameplay. Tasers, ovaj teamfight, predobar engage na sceni. Iskreno, Zvezda i tekako zaslužio da dobije ovaj game, tačno Partizan i tekako zaslužio da izgubi ovaj game. Ali tak, ja mislim i u ovom momentu, ono, ako nastave da se skeraju, evo, došli smo od dva itema na Wukongu, Sene ima isto dva itema, Serafin je došao konačno do dva itema, oni sada su postali, ono, enabled. Renekton ima tri itema isto. Kao, zaista mi se čini da su sad enabled za fight. Mislim, vidjet će ti sad ovaj fight koji se desio, i moment kako se završio game je ludilo. Zespes uhvaćen, prelep engage od Nautilusa. Sena kad može da free attackuje, da Hunt ne može da ga one shota, video, Martene ga je ubio iz tri udarca. Full ace, 5-0. Full ace, 5-0, gde su 10k behind. I ovo je GG. 30 sekundi, Partizan završava game. Ili da li završava game? Udaraju prvu kulu i shvataju da nemaju mnogo damage na kulu. Gledajte kako sporo rade. 15 sekundi, Rakan, 15 sekundi, i Karma. Jako srab damage. Niko nema heroja koji brzo uzima kule. U ovom momentu, ljudi, iako je 10 sekundi na Skude Huntu, ovdje je obvijez da ne mogu da endaju, ljudi. Baš je obvijez. E, vidjeli ste kako sporo uzimaju kule. Iako kao su brzo uzeli ono, ali vidite kako sporo uzimaju kule. Pakao. Iako se tipija i završava game. Koji game? Mislim, iskreno, Partizan baš nije žele da pobedi ovaj game. Jer mogli se uzmu inhib da se bekaju. Da Wukong uzme ovaj kako se... Da završi Harry's Rinker u ovoj Mavi i da bude bukvalno unkillable protiv njihovog tima. Jer ovdje Sene i da padne zapravo Wukong, Renekton bi trebalo da ubija sve. Samo ne smije da padne i Sene i Serafin. Mislim, dobro ljudi, šta da vam kažem, jako, jako, jako zanimljivi game. Prvi večiti derbi odliš u korist Crvene Zvezde. Jako zanimljivo, winner CZV, drago mi je iskreno, s obzirom da će sad biti zanimljivija sezona, s obzirom da je Partizan super roster, super tim, najjači, nikad bolje ovamo namo, a opet sa druge strane su izgubili od Crvene Zvezde, Skude i Hunt, dva fenomenalna igrača, Tesas koji ima dosta dobre teamfightove isto, mislim da će biti opasan konkurent za samo finale, volio bi da vidim finale Crvena Zvezda Partizan, u Kombak dvorani. Vi, ako ste uživali ovom malom review i tome šta smo gledali, kako sam prokomentarisao game, kako trebalo da se igra i ostalo,
obavezno bacite like, pišite u komentarima šta vi mislite o ovom gameu i celom duelu. Ja iskreno vam kažem, jedva čekam ponovno da vidim susret Zvezde i Partizana. A do tada, ljudi, mi se družimo na streamu, koji ću valjda biti sutra, s obzirom je malo bolje mogu da pričam, tako da ja to volim vas, brata, mi se gledamo. Ćao, ljudi!